Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković, gdje ja pripremam za svoju porodicu i također i za vas. Evo danas jednog brzog recepta, predivnog recepta za jedan brzi doručak. Potrebno nam je krompir za sada i imamo parčiće maslaca, a možete koristiti ulje. Imam so i tu imam mirođiju unutra i biber. Pa možemo da krenemo. Ovako, sa dve varjače rezat ćemo krompir, ne skroz do dna, zato nam i služe varjače. I ređat ćemo u posudu, gdje ću prvo staviti parčiće maslaca. I na tome ću poređati krompir koji je izrezan. Evo ovako, na komadićima maslaca izrezat ćemo krompir i poređati. Evo ovako, nakon što sam izrezala krompir, znači ne skroz do kraja, poređat ću ga preko maslaca. Ovako poređam krompir. Preko ću premazati uljem. Nakon toga ću posoliti. I kao što rekoh, tu ima i ruzmarina, ima i mirođije. I normalno soli, dodat ću i bibera i ubacit ću na jedno 30 do 35 minuta, zavisno od krompira, od veličine krompira, na 200 stepeni da se to lepo ispeče. Evo ovako, vidite, krompir je već skoro pečen i između možete staviti ono što vi volite. Znači, možemo staviti ovako parčiće čajne ili kulena da popunimo između ove rupice. Možemo staviti ovako malo pečenice. Preko ovako popunjenog krompira dodat ćemo koutove paradajza. Preko paradajza ću dodati još malo soli i začina. I stavit ćemo parčiće kačkavalja. Vratit ću u rernu na jedno 15 minuta. Samo da se kačkavalj istopi i naš doručak je već gotov ili možda večera, zavisno šta volite. Evo našeg ekstra brzog i ekstra ukusnog krompira punjenog sa kačkavaljem i sa paradajzom. Gotov je, možemo da sipamo i da vidimo kako on zaista i izgleda. Vidite kako je predivno. Ovo je deo od ovog drugog krompirića, ali je predivan, punjen. Samo tako. Sad ćemo izrezati da vidimo i kakvog je i ovako izgleda kad se izreže, kakvog je preseka. Kačkavalj se sav istopio. Evo, izrezat ćemo da vidimo kako
kakvog je preseka, a verujte da je predivnog mirisa, o ukusu ne treba ni raspravljati. Vidite, prepun je, prepun svega i svačega. Znači, pored toga što je, evo ovako, dekorativan i sam po sebi lepo izgleda, on je i preukusan. Nadam se da će vam se dopasti ovaj moj recept, da ćete probati i da ćete biti zaista zadovoljni. Pozdrav sa mog kanala, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i